grobno mesto da mi obezbedite u aleji zaslužnih građana. Seri, a mu se sahranjuje samo glumci i političari. Onda bi se zvala aleja glumaca i političara. I po čemu si ti zaslužan građane? Ja sam legenda geografskog fakulteta, majstor kuhinje, ugledni član nekoliko nevladinih organizacija, čovjek koji je na stotine žena izveo na pravi put. Znaš šta, kad god si dobio šut kartu, ja sam znala da je ta žena na pravom putu. Ali izgleda da sam gotov. Ja ti kažem nešto vrlo važno. Kameni organizuje partiju, 500 evra čip, all inclusive, mi držimo logistiku, internacionalna hujna, ti kuvaš, posle umiri koliko hoćeš, ili jasno? Žao mi, tetka, nemam snage, valjaču da držim. Onda ja malo da prilignem. Ako se ne probudim, pozdravi mi mamu. Dobar dan. Jel to doktor Hadži Popović? Kako ne znate šta mu je? A deluje kao da mu nije ništa, a kao što vidite, osjeća se loše. Nešto ga muči, verovatno na nervnoj bazi. A šta to? A to ne bih mogao da pretpostavim. Možda bude bilo šta, od griže savesti do poljanog samopouzdanja. 30 evra. Šta 30 evra? Za dijagnozu. Dobro. Zato će poreznici na vaš rad. Gledajte i vaša... Aj, dobio si je 30 evra, vozi. Tetka! Tetka! Šta je, kiloseteru, šta ćeš? Moram u WC. Idi, ko ti brani? Obrati mi se u glavi. Nećeš možda da te ja nosim. Ne mogu da ustanem. Hoćeš da kuvaš? Ne mogu. Onda pišaj u krevet, boli mi đoka.